Mati moja mila, evo kiša pada danima. Da li se vala ispada da Bog da se napadala? A hajde Jana, šta ćeš, ko drogi Allah? Ne mreš proti Božije, Jana, proti Božije volje. I evo malo vrta što mi je bilo, Jana, ili su tu rovci pojeli ili je struhlo. Ostaće valjda makar za jedne čorbe da se napravi, da se narod jednom otarasi. Rodilo mi Jana u plasteniku, makar ma Bog dao svašta, i krastavca, i paradajza, i salate, i rotkvice. Ma nema šta nema, Jana. Makar plasteniku kad je napolju sve pokrepalo. A u džemile se i u plasteniku se ušlo. I Jana, vala, nešta, nisam vala Jana nešta ni kidala da sječem u salatu. Čovjek mi traži svaki dan, Jana, kakve salate, kaj neću suho jest da se udavim. Ja sve neću, Jana, neću. Neka jada nije još sazrelo. I Jana zove mene jetrva, vraća se kod Angele nazad, tam kaj ona men. Če si ti men, Jana? Če si ti men, draga? Kuj, reko, evo sad. Ka ja sam Ramiza. Aha, reko, ti si, Jana. Deka Jana bil mogla doći da mi nakidaš šta iz plastenika, da stavim u kofer, da ponesem u nas tam sve prskano. Joj, ja kontam reko nešto, Jana, čojku ne iznosim, da njoj sad kidam, ali haj nema veze, draga je ona men. Haj reko, dođi i požuri. I došla je ona, Jana, da mi kaj malo tog paradajza 2-3 kile da ponesem u nas tam sve prskano. Ja njoj nakidam, Jana, crveni se, taman sve oni ucrvenjeni. Deka nakidam malo tog krastavca, u nas tam sve prskano. Joj, ja nakidam njoj krastavaca. Vidi ga kaj je slijep, u nas tam sve prskani. Oj, evo. Samo se mislim, znam ja, Jana, da je lijep, čim je džaba. I haj nakidam ja njoj krastavaca. Dede mi kaj malo te salate nakida, u nas tam sve prskano. Oj, mati, draga ti prskanu majku. Pa, jedete vi tam išta? Oček se hranite od zraka. Oček živite. Kontam sama u sebi, Jana, kad čovjek uđe u plastenik i vidi evu Saharu, da nema ništa, ima da mi sjeće ko kurban. Isto će ti kao Jana, ona, dederka si taka harna, deder mi malo i te rotkvice mlade, načupaj. Oj, deder ti majčinu suzu, marš mi iz plastenika, marš izađi napolje. Marš otav. Boga mi kaj, jel ja nisam dobro čula, jel ti mene maršnu? Pa ja reko, šta me zajebaješ? Daj mi ovo, daj ono. I hajka je ona men, de ti men reci, daj mi nešto u ruku, daj ti men, kaže, tu svoju ručicu milu. Ja bona pružim ruku, otvorim ja ruku, kad ona petaka gozdeni. Evo kaj teb tvoja jetura da plati kad si taka harna. Nisam ja bona mislila da ti to men džaba daš, evo te pare. Reko, 5 maraka. Pa jaka, jel puno? Nije puno, samo ti to kaj uzmi i ti ovo s mukom sve uradiš i prevrijediš. Nije to puno, samo ti sebe uzmi, kupi sebi svašta. I ja 5 maraka i zafijarim u ogradu. Reko, razguli kod Angeli, nemoj da te moje oči više vide i nabasci bije do jena, prezobraznice jena. Zar evo sve vrijedi 5 maraka i to gozdeno što si mi dala? Puda Bog da te dobro snašlo. Evo, nemoj bogati da te moje oči više navedi. Kaže, jel taku? Reko, taku. Razguli. Brezobraznica Jana, kako te nije stid i sram. Jaj, mati draga, šta sad čojku da reknem? Gdje ode noki paradajzi i krastavaci salata? Joj, mati. To bi bilo sve u ovom klipu, Janice moje. Ne zaboravite da donirate koliko god može za našu Ajlu, srce slatko naše da ozdravi. Donirajte, možete i preko Paypala, preko računa, a možete i lično odnijeti. Molim vas sve da vas dragi Bog nagradi. Ćao!